A sad da vam se zahvalim zvanično, hvala što ste došli u unikom broju na ovim vrućinama i kad kažem hvala... Kad kažem hvala, mislim pre svega na žene. Zato što mi muškarci volimo vrućine. Mi muškarci volimo kad je ovako vrelo, zato što nam je sad i u gaćama plus 30. A mi smo ludi, mi volimo i kad pada sneg 3-4 dana za redom. Jer nam je tada bar nešto do kolena. Uvek su ono pričali, kaže kao zašto se ide na more, znaš kad je leto. Kao na more ideš da pocrniš i da plivaš. Sudeći po tome Kebaju platio samo pola letovanja. Ljudi koji su se vratili s letovanja prešli su na letnje računanje vremena. Kad pitaš koliko je sati, on kaže, još 4 meseca do prve plate. Ne znam za vas, ali ja menjam. Prošle godine nisam bio u Bugarskoj, a ovdje mi malo skočio standard pa nisam išao u Tursku, a sledeće, ako mi još malo dođe plata, neću da idem na Havaje. Svi zavide Baracku Obami zato što letuju na Havajima. Kaže, ljudi, nemojte da mu zavidite, to je njegov zavičaj. To je isto kao kad bi zavideo Tomi Nikoliću što letuju u Pajčetini. Zamisli da te letuješ u Pajčetini. Kako bi bio reklamni slogan? Plažu nemamo, ali zakopavamo. Kao što rekao, nisam išao u Tursku zato što je sve poskupelo i onaj Musa koji dere jarca u poslovici, verujem mi danas ga ne bi klao nožem, samo bi mu platio aranžman u Košadasku i odeli bi ga 5 puta bolje. Pazi, giroš 3 evra, pivo 5 evra. Ja sam znao kroz istoriju da su Turci volili da nam skidaju kožu sa penisa, a sad da sleđe da su oko trebali da skidaju, tome se nisam nadao uopšte. Znači, u Tursku nisam išao jer nisam imao para, nisam išao u Egipat zato što je falio razlog za samoubistvo. Da, a su povoljni aranžmani. Povoljni, da. Dođeš i ostaneš. Nema povratna, ništa. Da. Samo odlaz. Što se tiče Hrvatske, tamo nisam išao zato što nisam imao, krenuo se sunčanje sa 58.000 zaštitnih faktora. Kažu da je tamo sunce toliko jako da ti izgore kola. U Crnu Goru nisam išao zbog gej parade, naravno, koja je bila u Budvi. U Budvi je snimljena ona serija 2 sezone Budva na pijenu do mora, sad će treća da budeš Budva na pijenis do mora. Sastali su se posle gej parade tradicionalni Crnogorac sa Durmitora i sa Cetinja, jedan novi. I da kaže, sram te bilo jado, šta će da ti kaže džed Vojvoda? Moj deda nije bio Vojvoda. A dobro, onda Serdar. Pa nije bio ni Serdar. Pa što je bio? Buljubaša.